Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo slaninu u tegli. Idemo! Ovdje imam 2 kg sveže svinjske slanine i prvo ću je iseći na manje komade. Evo ovako, ove veličine. I tako ću iseći svu slaninu. I tako ću iseći i drugo parče. Evo, pogledajte kako je lepa ova slanina. Ima red mesa, red sala. U Srbiji u šali zovemo ovu slaninu Adidas. Slanina je pripremljena i sada ću pripremiti mešavinu začina. Prvo dodajem 2 supene kašike soli, kašičicu belog luka u granulama, kašičicu bibera, supenu kašiku crvene slatke mlevene paprike, kašičicu mlevenog korijandera, pola kašičice suvog organskog začina, kašičicu majčine dušice i 3 lista lovora koja ću izmrviti. I sve ću ove začine promešati. U ovako pripremljene začine uvaljat ću slaninu. Evo ovako. I tako ću odraditi svaki komad. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ću unutra ređati slaninu. Evo ovako. I tako ću napuniti i ostale tegle. I ako vam ostane ovako kao meni da ne može da stane u teglu, preseći ću na pola i poređat ću ovdje jedan deo u ovu teglu, a ovaj deo ću staviti ovako u ovu teglu. Obrisat ću vrh tegle da bi kasnije poklopci mogli lepo da nalegnu i da se zatvore. Tegle stavljam na tepsiju od revne i odozgo ću staviti poklopce. Neću zatvarati, samo ću i ovako spustiti na tegle. Tegle odnosim i stavljam u hladnu revnu. Tegle stavljamo u hladnu revnu i uključujem je na 200 stepeni. Sačekat ću da slanina krene da se topi i mast počne da ključa. I evo mast je proključala. Sada temperaturu smanjujem na 120 stepeni i ostavljam da se slanina peče sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena pečenja, slanina je gotova i odmah dok je ovako vrelo, ja ću zatvoriti poklopce. Čvrsto ovako stegnite i koristite rukavice jer je sve vruće. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se potpuno ohlade, onda ih čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Ja ću kasnije otvoriti kada se potpuno ohladi da vidimo kako je ispala slanina. I središnji deo poklopca mora utonuti, to je znak da je u tegli vakuum. I sada ću otvoriti jednu teglu. Sad ću izvaditi slaninu da vidimo kako je ona ispala. Možete i zagrejati teglu da se otopi mast i onda ćete još lakše izvaditi slaninu.
Mast koja se nalazi u tegli možete iskoristiti za pripremu raznih jela, za krompir je najlepše. I sad ću iseći da vidim kako je ispala naša slanina. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg govedine od plećke i iseći ću na komade. Sečete komade željene veličine. Ovako isečeno meso prebacit ću u činiju. Meso ću začiniti, dodat ću kašičicu soli. Pa ću sve ovo lepo promešati. Meso ću skloniti sa strane, a iseći ću 2 glavice crnog luka. Iseći ću na kolutove. Meso i luk su isečeni i ovdje sam pripremila 3 tegle koje ćemo sada napuniti. Prvo ću svaku teglu staviti po par zrna bibera. Zatim ću dodati po 1 loborov list. Sada ću dodati sečeni luk da prekrije dno tegle. I na kraju punimo sa mesom. Lepo sabijate meso da nema prostora između. Teglu sa mesom neću napuniti do vrha, ostavit ću 2 prsta slobodnog prostora. I tako ću napuniti sve tegle. Kad smo napunili tegle sa mesom, u svaku teglu ću staviti po kašičicu 9% sirćeta. Zatim ću svaki rub tegle obrisati da poklopac nalegne lepo. Tegle zatvorite sa čistim i novim poklopcima. Zatim mi treba jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i poređati tegle unutra. Zatim ću naliti vode do visine poklopca. Poklopit ću i nosim na šporet da se kuva 4 sata. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da struji i kuvajte 4 sata. I evo nakon 4 sata kuvanja izvadit ćemo tegle iz šerpe. I evo izvadila sam tegle, meso je pustilo svoj sok i sada ću ostaviti da se postepeno ohlade. I evo nakon par sati hlađenja kako izgleda meso i ja ću sada jednu teglu otvoriti pa ćemo da vidimo kako je to ispalo. Sad ću teglu otvoriti. Ako se ovo čuje prilikom otvaranja, evo ovaj zvuk, znači da je proces uspeo. Ako se ne čuje, znači da niste dobro uradili proceduru. I evo sad ću izvaditi meso i ova fina čorbica. Meso se kuvalo u vlastitom soku
Ovo je znači osnovni recept, samo sa solju i vi dalje pravite kako vi želite. Izuzetno lepo miriše. Ja ću sada iseći, vidite kako se to fino lepo skuvalo. Poslužite uz vaš omiljeni prilog i omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg šnicli od svinjske plećke i sada ću ih prvo zasoliti. I ovako ću usoliti sve šnicle. Usolila sam meso i sada ću u tiganju istopiti mast. Uključujem šporet i sačekat ću da se 2 supene kašike svinjske masti istope. Mast se zagrejala i sada ću šnicle spuštati da se prže. Šnicle ću pržiti sa obe strane do 90% da budu gotove. Ovako ispržene šnicle vadim na tanjer, nemojte ih pržiti do kraja jer ćemo ih još dodatno termički obraditi. I na isti način pržim sve šnicle. Ispržila sam meso, ovdje sam pripremila tegle gdje ću ređati šnicle, ove sa širim otvorom, a vi možete koristiti i ove obične tegle sa užim otvorom. I sad ćemo ređati šnicle u tegle. I ovako punite tegle, ali ne do vrha, jer na kraju ćemo sipati mast da prekrije meso. I tako ćemo napuniti i drugu teglu. Masnoće u kojoj se pržilo meso, njih ću sipati u tegle. I sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Svinjska mast se istopila i sada ću je sipati u tegle. Mast sipajte da prekrije meso. I tako ću napuniti i drugu teglu. Zatim ću obrisati vrh tegle, da bude sve lepo čisto, da može lepo da poklopac nalegne. Zatvorit ću tegle. Sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. U jednu šerpu stavljam na dno krpu
unutra tegle i naliću toplu vodu do vrha poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću je i od momenta kada voda proključa, kuvajte 45 minuta. I evo nakon 45 minuta pasterizacije vadim tegle iz šerpe. Tegle ću prekriti sa krpom i pustiti da se postepeno ohlade, nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo tegle su se ohladile, mast se stegla i pogledajte kako sad to izgleda. Mast će održati meso, neće se pokvariti i ovako pripremljene tegle možete ih držati i više od godinu dana. Poenta je da pripremite kada imate struje, a da jedete kada je nema. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!